Mi smo prepoznali da je to jedan pravi gradski problem kada sad pogledate kako se biciklisti kreću, kreću se nebezbedno. I sa Slobodanom iz opštine Pirot, koji je saobraćajni inženjer, napravili smo jednu dobar tim, tu je Aleksa zvani Potrčko, znači koji će praktično pokazati gde su sve te crne rupe. Napravili smo jedan dobar tim, sada trenutno radimo anketu Pirotjanaca, tako da svi Pirotjanci koji sada voze bicikle, molim ih da stanu kada ih mi zaustavimo, brojimo bicikliste na Golemom mostu, ka Gnjilanu, ka Tigru i počeli smo tu prvu fazu realizacije gde ćemo promeniti signalizaciju, znači gde je svaka jednosmena ulica za automobile da više ne bi kažnjavali saobraćajni policajci naše sugrađane, pretvorit ćemo u dvosmenu za bicikle, verovatno ćemo preko trga svih jednosmenih ulica naći način da putem te, kažem, prve faze signalizacije dođemo do to jedine ulice Nikole Paše koja ima biciklističke staze. A ono što je najbitnije za nas da će Tigar, da je Tigar Tajas prepoznao kao dobrobit za njih, za njihovu kompaniju, tako da će on u našim razgovorima finansirati najveći deo projekta. Ja se nadam da će ova prva faza signalizacije biciklističkih staza rešiti delom probleme. Tu je i drugi ring koji i dalje nema bicikličku stazu. Znači, mi gledamo da zaustavimo taj trend da nema bicikličkih staza, kružni tok nema bicikličku stazu. Zacrtali smo probleme i mislim da ćemo u naredne 3-4 godine najzad oterati ove automobile i malo imamo neprirodnu situaciju u Pirotu, da toliko automobila, a da imamo manje biciklista, znamo da je Pirot bio biciklistički grad. Vrednost ove investicije, znači sada ćemo mi uraditi idejni projekat, pošto niko iz Pirota nema diplomu, uradit će verovatno neka institucija koja ima za to dozvolu, to je negde 250-300 hiljada dinara, Osport centar to ima u budžetu taj novac, tako da za ovu prvu fazu imamo kompletna finansijska sredstva.